Ceo svoj život možemo da stavimo u jedan trenutak sreće, poljubac, zagrlje, zaljubljeni pogled. U tu ljubav u koju verujemo, kojoj dajemo sve. Svaki korak koji napravimo, svaki uzdah, svaki pokret je zbog te ljubavi. Ali šta kada se prevarimo? Kada izgubimo ono što volimo i shvatimo da bez ljubavi ne možemo. Ne možemo sami. Sedimo u tami, u sumnji. Borimo se protiv svojih misli, a jedino što osjećamo je strah. Kako je ovo mesto? Sasvim se naježila, kao da osjećam njeno prisustvo. Ma smiri se, ona je umrla. Ovdje smo samo mi, valjda. Možda nije trebalo da dolazim. Ali smo ipak došli. Nešto razmišljam, kako je psihopata morala da bude luda Mara pa da se ubije zbog dečka? Dobro stavio, mogla jednostavno da nađe drugog. Imaš svakakve ljude, možda ona nije željela drugog. To nije razlog da se ubije, to je samo vernik. Šta mislite? Da li je istina ono što ljudi pričaju? Da je noću vide, da čuju njene vriske? Ma to su gluposti, kako može da bude ovdje kada je mrtva? Da li neko zna u kom delu kuće je ona umrla? Umrla je u kadi i sekla je vene. Majka je našla posle 2 dana, zabrinula se za nju jer nije izlazila iz kuće kad je Boris ostavio. Nije se javljala na telefon. Kažu da je posle toga majka završila u ludnici. Zamisli da svoje dete nađeš tako, stvarno. Zašto su se oni i Boris s ostalom rastali? Stvarno ne razumijem. Izludila ga je svojom ljubomorom. Priča se da i pre toga nije bila sasvim normalna, pa je njemu verovatno to njeno ludilo dosadilo, pa je jednostavno ostavio. Zamisli da te neko stalno guši, da ti ne da mira i da kaže da je to ljubav. I ja bih je ostavila. Ali eto šta joj se desilo. Tako je to kad dečko postane tvoja obsesija, kad nemaš svoj život. Ali to sigurno nije ljubav. Ma ja bih pored takve osobe skroz poludela. Vidite šta je ovo? Ovo je slika. Vidite? To je sigurno njena porodica zaboravila kad su odnosili stvari. Pa to su luda Mara i Boris. Baš je bila lepa. Ej, ljudi! Ajde da vidimo šta je ovo. Vidi samo. Ovo je odvratno. Kako je mogla sebi ovako nešto da radi? Zašto su neka slova okvirena? Ne razumem. Šta znači? Istina. Bol, strah, Ostavljena. Rastaviti. Pa zašto? Zašto? Od njih se dobio ime Boris. Tamo, videla sam nešto, neko je tamo. Ma samo si uplašena, sigurno ti se pričinjava. Sigurna sam, hajdemo odavde.